Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Danas u 17 sati počinje najduži policijski čas od uvođenja vanrednog stanja, koji će trajati 60 sati do ponedeljka u 5 ujutru. Građani stariji od 65 godina mogli su danas da napuste domove od 3 do 8 časova kako bi kupili namirnice u prodavnicama koje su za njih bile otvorene od 4 do 7 časova. Ovo ograničenje kretanja najverovatnije biće na snazi i narednog vikenda, na Vaskrs po julijanskom kalendaru, a nije isključeno ni da tokom praznika policijski čas bude i dodatno produžen. Zvaničnici su saopštili da će naredni dani biti test za eventualno uvođenje oštrih pravila. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas u Nišu da će do 20. aprila situacija u vezi sa koronavirusom biti prelomljena i da do tada građani treba da budu posebno disciplinovani. On je izjavio da će zbog broja pacijenata Leskovačka bolnica i Veliki Niški klinički centar, osim urgentnog centra, biti pretvorene u COVID bolnice. Dodao je da se nada da će Srbija do kraja meseca ukinuti vanredno stanje i naglasio da se tome nada i zbog toga što bi tako sebe oslobodio obaveze da ne govori o svima koji su radili protiv svoje zemlje i dodao da tu ne misli samo na svoje političke protivnike. Vučić je rekao da je video sina pošto je inficiran, ali kako je rekao, sa značajne udaljenosti i naglasio da će biti testiran na prisustvo koronavirusa onog sekunda kada lekari budu mislili da postoji bilo kakva šansa da je zaražen. Zaraza od koronavirusa potvrđena je kod 87 pripadnika MUP-a, a 840 njihovih kolega je u samoizolaciji, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Prema njegovim rečima, pre nekoliko dana bilo ih je 920, ali taj broj se smanjuje i pojedini pripadnici policije vratili su se na posao. Stefanović očekuje da će građani poštovati meru ograničenog kretanja za vikend, jer vide da od njihovog ponašanja zavisi koliko ima novozaraženih i shvataju da pridržavanje tih mera ima smisla. Dodao je da je u vreme vanrednog stanja stopa kriminala pala za oko 55% i negirao da je porodično nasilje u porastu, jer statistika pokazuje da je u opadanju. Ali on ohrabruje sve žene da prijave bilo kakvo nasilje, jer će policija odmah reagovati. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da je Srbija zahvalna Evropskoj uniji na pomoći koja je stigla nakon izbijanja pandemije koronavirusa, ali da je Beograd očekivao da ta pomoć bude veća i da brže stigne. On je naveo da Srbija kao zemlja kandidat za članstvo mnoge obaveze prema Evropskoj uniji ispunjava i da joj to daje puno pravo da očekuje da je Unija tretira kao svog člana u teškim trenucima. Evropska unija i među svojim članicama ima mnogo problema da održi poverenje u vrednosti na kojima je utemeljena, jer se snaga tih vrednosti najbolje testira u kriznim situacijama, dodao je Dačić. Italijanska vlada odlučila je da karantin, koji bi trebalo da traje do 13. aprila, produži do 3. maja, preneli su tamošnji mediji. Odluka još nije zvanično saopštena građanima, ali mediji navode da će verovatno od 3. maja ponovo biti otvorene neke prodavnice i preduzeća. Restorani, barovi, škole i sportske hale biće poslednji kojima će biti odobreno otvaranje, a za sada se ne zna kada će to biti. Španija je zbog pandemije po drugi put produžila vanredno stanje za još 2 nedelje do 26. aprila. Premijer Pedro Sanchez rekao je da veruje da će i tada vanredno stanje ponovo morati da bude produženo. Španija je zbog epidemije koronavirusa u blokadi od 14. marta, a ovo je drugo dvonedeljno produženje vanrednog stanja. Zbog ekonomske krize izazvane pandemijom koronavirusa, više od pola milijarde ljudi može zapasti u siromaštvo ukoliko ne budu preduzete hitne i drastične mere. Upozoreno je u novoj studiji humanitarne organizacije Oxfam. Procenjuje se da ekonomska kriza može biti čak lošija od zdravstvene i da broj siromašnih širom sveta bude povećan od 400 do 600 miliona.
Evropske i severnoameričke zemlje već su najavile programe za spasavanje industrije, ali zemlje u razvoju više su ekonomski pogođene zbog ograničenja i policijskog časa. Na konferenciji Ujedinjenih nacija o trgovini i razvoju traženo je da se za spasavanje ekonomija zemalja u razvoju obezbede 2.500 milijardi dolara. Lideri dve najveće partije u Severnoj Makedoniji, Zoran Zaev i Hristijan Mickovski, od danas su u obaveznoj kućnoj izolaciji jer su imali intervju sa novinarom koji je pozitivan na COVID-19. To je na vanrednoj online konferenciji za novinare saopštio ministar zdravlja Severne Makedonije Venko Filipče. On je rekao da su Zaev i Mickovski testirani nakon što je Ministarstvo zdravlja dobilo informaciju da je na virus COVID-19 pozitivan televizijski novinar koji je prošle sedmice imao intervjue sa tom dvojicom političara. A da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan!